Drago mi je da sam tu i voleo bih da zajedno proučavamo nešto danas, možda da saznamo jednu stvar za one koji ne znaju, a pre toga pognućemo glave i pomolit ćemo se Bogu. Oče naš, ti si onaj zbog koga smo zajednica i ti si onaj koji si nas ovde okupio. Ti si onaj koji si obećao da su dvoje ili troje sabrani u tvoje ime, da ćeš biti prisutan. Na to se oslanjamo danas. Želimo da doživimo tvoje prisustvo, želimo da saznamo nešto novo o tebe, ali iznad svega duše sveti ono što tražimo, ono što molimo i očekujemo jeste da ono što saznamo se spusti dovoljno duboko u naše srce da bismo i živeli u skladu sa onim što verujemo. To je naša želja, hvala ti što ćeš ispuniti u Hristovo ime. Amin. Nije ni malo jednostavno bilo šta reći danas. Pomislim da bih možda kleknuo na jedno koleno, podigao ruku, ali nisam siguran da li bi se ta poruka razumela i kako. Ono što znam da sigurno da sam u prilici i u jednoj takvoj situaciji da bih ja verovatno bio prvi koji bih izašao na ulice i borio se protiv nasilja, rasizma i mržnje. Ali pre toga sigurno ono što bih uradio jeste da bih odvojio vremena da porazmislim o tome zbog koga protestujem i da li možda nekoga postavljam na pijadestal kao mučenika, a on to možda i nije. Ili šta da kažem vama koji toliko vam je toga obećano, rečeno vam je da će život biti mnogo drugačiji od onoga što se sada dešava. Vama koji ste imali toliko puno različitih očekivanja. Ako ste se ikada pitali u svom životu da li je odrastanje danas jednostavnije ili teže nego što je bilo pre 20 ili 30 godina, mislim da je svima nama jasno da je teže. I ako samo pogledamo do perioda pre početka marta ove godine, to je bilo dovoljno jasno, jer ono što je definitivno jeste da pritisak u kome odrasta generacija, najmlađa i najveća koja je danas među nama, je ogroman. I taj pritisak bih mogao da podelim na dva različita pritiska. Pritisak s jedne strane koji se tiče uspeha, gde su naši mladi danas pritisnuti u nešto što su sociolozi nazvali trka pacova, gde vi morate da postignete što brže, što više, jer u suprotnom imate poruku, a poruka je vi ste samo obični luzeri, obični gubitnici. Ili pak, s druge strane, pritisak civilizacije, društva u kome živimo, koji je doneo različite vrste danaka u našem iskustvu, u našem životu, tipa to da mladi danas odrastaju bez svojih roditelja, zato što oni moraju da trče od posla do posla da bi mogli da obezbede egzistenciju za najosnovnije stvari. Mladi koji su obuhvaćeni ili zaronjeni u medije, koji im kroz društvene mreže, kroz sve ono što gledaju, inače prvo se kaže 9 sati dnevno danas mladi ljudi provedu na različitim medijima i oni im serviraju šta je stvarnost i kako trebaju da izgledaju, šta trebaju da rade, kako trebaju da žive. Zvanično, generacija koja je rođena 97. nadalje, odrasta u društvu koje je po prvi put okarakterisano kao posthrišćansko društvo. Ali ovo je tematika, ja bih rekao, sama za sebe. Uglavnom, pritisak je toliko veliki da moraju da odrastaju brzo da bi mogli da postignu određene stvari. Ovo je bilo jasno do marta 2020. godine. Danas, nakon dramatičnog istorijskog preokreta i zaokreta, istraživanja pokazuju da najbrojnija, a najmlađa generacija koja živi među nama, kao što sam rekao, pati od duboke anksioznosti i depresije. Nju su, mislim na anksioznost, najviše mladi uspeli nekako da kanališu u ovom zadnjih nekoliko godina. Kako? Pa tako što su se borili za određenu društvenu promenu. Nešto su hteli da urade, da učine da ovaj svet bude bolje mesto za život. Ali sa merama poput društvene distance i ono poznato ostani kod kuće, sve to je palo u vodu. I oni su se suočili sa jednom novom stvarnošću, a to je najodgovornije što možeš da uradiš jeste ostani kući. Ali okej, to je malo iza nas. Samo što je to donelo određene promene u njihovom iskustvu, a to je da su propustili određene stvari
rekao bih, događaje koje označavaju odrastanje, koji su toliko značajni i važni. Ne znam, maturu, matursku svečanost, diplomiranje, da počnu da rade određeni posao o kome su maštali, možda su čak i dobili ponudu za njega. I pored tog sveg razočarenja, znate šta je najporaznije kad čitate određene istraživanja? Sad, samo što su izvršena, a to je da je kod njih prisutna ozbiljna zabrinutost. Da će taj osjećaj razočarenja koji imaju sada, da se nastavi u njihovom životu iz događaja u događaj. Život nije ni blizu, žao mi ljudi, ali nije ni blizu onoga što su vam drugi pričali da će biti. Ali šta ja razumem? Ja sam druga generacija. Odrastao sam u nekom sasvim drugačijem vremenu i svetu. I onda, često kad to kažem da sam star, znate šta mi kažu? Ma ne, nisi. Kao da ne vide sedu bradu ili šta god. Ali, evo pitanje koje dokazuje upravo suprotno. A to je pitanje, kako se reže CD? Kako se reže CD? Ono što sam ubeđen jeste da pored vas sede ljudi koji nikada, mladi ljudi koji nikad u svom životu nisu imali iskustvo kako da narežu jedan CD. Ovo pitanje je inače postavila devojka, 17 godina, na Twitteru i hiljade ljudi su pogledali, hiljade ljudi je retvitovalo ovo pitanje, jer je ona čula da stariji od nje pričaju o tome da će neko da nareže DVD. I u njoj je to proizvodilo određeno, neću reći anksioznost, ali određenu zbunjenost, kako se sad to radi, i jednostavno postavile pitanje i, naravno, reakcije na njeno pitanje su bile različite. Prva reakcija većine milenijalaca je bila, u čoveče, zar je moguće da sam toliko star? Ali ono što je ona na kraju zapravo rekla jeste meni značajno. Očigledno je, kaže ona, da su se vremena promenila i da će uvek biti dobrih i loših posledica promene. Kako da narežem CD? Predstavlja za mene pitanje koje se tiče anksioznosti sa kojima se generacija koja je oko nas danas suočava. Anksioznost koja dolazi kada nastupi velika promena. I kada nastupi velika, ili kako je sociolozi nazivaju, diskontinuirana promena, promena koja vas izbaci iz koloseka i krene nešto sasvim novo i drugačije, zbog nečega što golim okom ne možemo ni da vidimo, ili pak zbog ubistva koje postane viralno u roku samo par sati, ili zbog ekonomije koja je na kolenima, zbog hiljade ljudi koji su nezaposleni. Ne znam kako je sa tobom i kako je u tvom iskustvu, ali meni lično treba da se podsjetim na čega. Ne treba mi nešto u što ću da zarijem svoju glavu kao noj i da ignorišem sve ono što se dešava oko mene. A ponekad to znam da uradim. Ponekad to znam da uradim tako što neprestano radim ili scrollujem kroz brdo stranica polusvestan ili pak kad me neko nešto pita dam, znate, one jednostavne teološke odgovore, sve će biti okej, iako je stvarnost mnogo kompleksnija nego samo sve će biti dobro. Ne treba mi to. Ne treba ni tebi, ne treba ni meni, ne treba nikome od nas. Ali znate šta nam treba? Treba nam nešto sigurno, nešto stabilno, nešto što se ne menja kada se sve menja. Kada je hladno, kada je crno, kada je neizvesno toliko da osjećam nesigurnost i anksioznost i uznemirenost i strah. I šta ako je zapravo to nešto što mi treba, nešto što tebi treba, nešto što nama treba, zapravo neko? Sećam se moje prve šetnje sa tatom po snegu. Zastrašujuće izgleda sneg i znadi se zove bol. Čak u njemu možete i da se izgubite. Govorim posebno kada ste 3-4 godine. To su bile, znate, one snege, zime kada je sneg padao. Znači, nisu bile ove skorije. I sećam se jako dobro, tata bi me uvukao u skafander, i tako bi me zabrazdio, znate, onako umotao me jako fino, da ako bih hteo da se okrenem u neku stranu, morao sam ko robot da idem i stave bi sve što je potrebno da mi ne bude hladno. I onda bismo noću išli u šetnju. I najlepši deo je taj što
kada napada tako veliki sneg, uglavnom ljudi ne vole da izlaze napolje, ne znam zašto, ali nas dvojice smo volili da šetamo, ili makar on to volio sa mnom. I ono čega se sećam je da dok smo pokušavali da savladamo sneg, ja sam moja tri koraka da dostignem jedan njegov i prolazili kroz tamu koja je bila isprekidana s vremena na vreme sa žutim svetlom svetiljki uličnih, bacio bih pogled levo i video figuru jednog velikog čoveka obučenog u kaput od masivnog materijala sa ruskom šubarom, kožnim rukavicama, velikim osmehom koji je pokriven brkovima. Vidite, za jednog malog dečaka u tom periodu figura nekog sa kime je toliko lako suočiti se sa tamom i hladnoćom je bila toliko dobra. Vidite, priče, izveštaje određenih događaja su tu da nam pomognemo da određene realnosti, da određene deo realnosti možemo da objasnimo, da se suočimo sa nekim važnim istinama. Posebno kada smo suočeni sa danima koji znaju da ohlade dušu, sa promenama koje predstavlja pitanje kako da se nareže CD koji izazove bol i neizvesnost. I kada nastupi ta unutrašnja zima, znate šta je najgore? Često najgore nije samo to loše što se dogodilo. Najgore je za ljude koji su verujući to što imaju osjećaj često da je Bog odsutan, da se povukao. Da neko kojim treba, za koga znaju da je postojan, se povukao. Mislim da nema događaja u Bibliji, složite se sa mnom, koji na bolji način dramatično opisuje jedno ovakvo iskustvo nego ono što je doživao Jov. Ako imate Biblije kod sebe, slobodno otvorite, probat ćemo u narednih sat i po dva da prođemo kroz knjigu Jovu zajedno. Inače, jeste ideja da prođemo kroz celu knjigu, ne znam da će toliko trajati, to zavisi. Ali počinjemo od prvog poglavlja. Ako otvorite knjigu, ono što saznajete jeste da životna priča Jova kreće u jednoj zemlji koja se zove, u jednom mestu koje se zove Uz. E sad, gde se nalazio Uz? Ne znam da li neko od vas zna. Ako pogledate treći stih nam kaže da je Uz bio istočno. E sad, moje pitanje, istočno od čega? To je, natrano, staro poznato pitanje, koja reka teče ispod Savskog mosta. Gde je živo Izrael? U Izraelu. Mislim, gde je narod živo je u zemlji koja se zvala Izrael. Tako da, Jov živi u zemlji Uz, koja je istočno od Izraela. I ovaj detalj koji je jako važan. Razlog zašto nam je dat, zašto ga pisac spominje, je taj što je ovo događaj, ovo je iskustvo nekoga ko nije Izraelac. Ovo je događaj koji opisuje realnost svih ljudi, ne oni koji žive u Izraelu, nego svih. Ovo je događaj koji je adresiran svima i koji govori svakome. Svako može da se poveže sa njim. I na početku kada čitate, shvatate da je sve idealno. Fenomenalno. Jov je pravedan, pobožan, sve mu ide dobro, živi odličan život. Kaže nam čak tekst da je toliko pažljiv da prinosi žrtvu i za svoju decu. Možda Jov mislio da je Bog lako uvredljiv, ne znam. I Bog mu obezbeđuje jako kvalitetan život, ako čitate tekst. I ono što je ideja dok čitate prvo poglavlje, posebno početak, jeste da je količina blagoslova koju on ima u svom iskustvu proporcionalna sa njegovom posvećenošću Bogu, sa njegovom poslušnošću. Ovo je vrlo važno, ovo hoću da zapamtite, jer ćemo se na to vratiti. Posebno zato što neverovatne teške stvari se spremaju i pašće na zemlju Uz. Uz je zemlja u kojoj se veoma loše stvari dešavaju jednom dobrom čoveku. Zemlja u kojoj samo ne dolaze nevolje, nego dolaze bez ikakvog objašnjenja, bez upozorenja i za sobom ostavljaju haos, zbunjenost i očaj. Ono što je istina, znate šta? Svako od nas će jednom biti u zemlji Uzu. Svako. Možda si već sad, ne znam, možda si bio, ali sigurno ćeš biti. U šestom stihu dolazi do radikalnog preokreta u prvom poglavlju, u scenariju cele ove knjige. I ono što može da nam bude od velike pomoći je sledeći. Od velike pomoći može da nam bude ako zamislimo
da sve što se dešava u knjizi o Jovu se dešava na dve različite scene. Kao da imate dva, imate pozorište, pozorišne scene, ali imate dve različite pozorišne scene. Budite strpljivi s mojom umetnošću danas, ali ok. Gornja scena, ono što saznajemo jeste da je to nebo. I ono što saznajemo jeste da tamo živi Bog. Ok, to je neko mesto o kome saznajemo da ne samo Bog prisutan, za ne, dok čitamo knjigu o Jovu, saznajemo da su tu i ovo nisu leptiri, samo da se zna. Ok, znači moram da objašnjavam, verovatno dokazuje moje umetničke sposobnosti. O, pardon. Ok. Znači, tu je Bog, tu su anđeli i ono što saznajemo jeste da na toj gornjoj pozornici se dešavaju neke značajne stvari, na toj gornjoj pozornici bivaju određeni sastanci, to je ono što saznajemo. I nešto ćemo malo detaljno, naravno, govoriti i o njima. Pored gornje pozornice, ono što saznajemo jeste da postoji i donja pozornica. I na donjoj pozornici saznajemo da je to zapravo zemlja uz. Okay. I u zemlji uzu pronalazimo Jova i znači, ako nije jasno, samo da ja malo objasnim. Ok, ovo je gospođa Jov. Dobro, e sad, mimo njih, u jednom trenutku saznajemo da je ovo i mesto gde dolaze njegovi prijatelji. I zanimljivo je, sećate se, siguran sam, tekst kreće sa tri prijatelja. I onda kasnije se pridružuje jedan misteriozni, ali u svakom slučaju, ne zamerite, to su Jovovi prijatelji. Dakle, ovo gore je nebo, dole je uz i dole je zemlja. Zašto ovo značajno, vidjet ćete dok budemo išli kroz sve ono što se bude dešavalo, ali siguran sam da vas ste upoznati sa tekstom. Ono što saznajemo jeste da se stvari u 16. stihu prebacuju sa donje pozornice na gornju pozornicu. U gornjoj pozornici sastanak, Jov optužuje Boga, Sotona optužuje Boga i kaže Jov ti je veran, on ti služi, on je na tvojoj strani zato što mu daješ blagoslove. I ako se samo dogodi da mu oduzmemo sve to što si mu dao, vidjet ćeš da će stvari da se promene. I onda u tom trenutku prelazimo svi na pozornicu donju nakon 12. stiha. Sotona dolazi na donju pozornicu, do Jova. Oduzima mu sve. Sve što imao. Svoje imanje, svu stoku, decu. Sve sa čime ostaje Jov jeste njegova supruga. I ono što nam tekst kaže u 20. i 21. stihu jeste da Jov u velikoj žalosti, ali da obožava Boga. To je ono što saznajemo. On kleči pred Bogom, blagosilja ga i kaže, tekst, narator, definiše u svemu ovome Jov nije pogrešio. I to se dešava, rekao sam, ovde dole. A onda se ponovo prebacuje sve na gornju pozornicu. Prebacuje se na nebo. I opet je sastanak, a na tom sastanku Sotona kaže Bogu, u redu, možda sam pogrešio vezano za Jova, ali dotakni se njegovog zdravlja. Stvari će se sigurno promeniti. Sotona se ponovo vraća dole, u zemlju usko od Jova i polazi kroz ponovo turbulentne stvari u svom iskustvu. I od ovog trenutka nadalje, kada čitate knjigu i ovo, ono što saznajete jeste da se sve dešava na ovoj donjoj pozornici. I zato bih zastao za trenutak da razmišljamo ili da popričamo o onome što se dešava na gornjoj pozornici. Jer dešava se nešto čudno, zar ne? Ljudi koji čitaju po prvi put ovaj tekst, definitivno se dešava nešto čudno. Mnogi ljudi kada pristupe knjizi o Jovu kažu da ona odgovara na pitanje gde je Bog kad patim? Gde je Bog kada mi je teško, kada sam povređen,
kada se dešavaju promene koje ne mogu da kontrolišem i ne znam šta će biti u budućnosti. I jako je vrlo važno pitanje, hoću da znate, jest da je zapravo ključno pitanje vezano za Jova, ne to, već ono koje Sotona kaže u prvom poglavlju u 9. stihu. Zar se uzalud Jov boji Gospoda? To je ključno pitanje u knjizi o Jovu. Ono što Sotona zapravo kaže, Bože, Jov ti je poslušan, on ti je posvećen, on te obožava zbog svojih ličnih interesa. Ne postoji jedan drugi razlog. To je jedini razlog zašto te sluša. Ti njemu čuvaš leđa, on tebi čuva leđa. U mom kraju znaju da kažu tante za kukuriku, mada ja mislim da to nije pravilno, treba se kaže tante za tante, inače tako je naš predsjednik rekao, jel? Tante za tante. Ti meni, ja tebi. Sotona zapravo optužuje Boga da je naivan. Bože, on te samo voli zbog tvojih blagoslova. On te voli kao dete koje voli slastičara, zapravo ne voli slastičara, nego voli sladoled. A ako ti zavrneš slavinu blagoslova koju mu daješ, stvari će se u potpunosti promeniti. Ne znam da li ste ikada se zapitali odakle pesimizam po pitanju realnosti ili ta iskrivljeni pogled na stvarnost u tom smislu da ne postoji smisao, da ne postoji ništa što je suštinski dobro, što je izvan nas, za što je vredno živeti, da je u centru ovog svemira, nema požrtvovane ljubavi, nema nikakvog smisla. Evo odakle, evo od koga. U suštini, ono što je Sotona rekao jeste da cela ideja zaveta, cela ideja samopožrtvovane ljubavi ne postoji. Da je to samo farsa. Realnost je, svako gleda samo sebe. To je realnost. Najjači samo opstaju, nikada se ne daju. To je realnost. Najjači samo opstaju. To je suština života. Ili opstanak najsposobnijih. I zato patnja jednog malog stvorenja ne menja ništa. Nije uopšte važno. Uzgred budi rečeno, ova filozofija o kojoj ja sada govorim života je prisutna i dan danas u savremenom svetu u kome živimo. I to nije u tom smislu da su ljudi samo sebični i egocentrični, nego oni žive kao ili neki među nama čak, da ne postoji ništa ili niko izvan te proste činjenice da opstaju samo najjači. Ali Bog kaže ne. To je izvrnut pogled na stvarnost. U centru ovog svemira postoji biće koje mu daje suštinu. U centru ovog svemira postoji Bog koji je samo požrtvovan i Bog velike ljubavi. Zbog tog Boga koji je nepopravljivo dobar, postoji nada i postoji razlog za patnju. Drugi talas nevolja udara Jova i ono što saznamo jeste da Jov drugačije malo reaguje. Ovoga puta Jov nije kleknuo da se pomoli, ste primetili? Ovoga puta nije rekao neke blagoslovene ime gospodnje. Ne, ovoga puta ono što Jov radi jeste da sede u prašinu. Jov odlučuje da sve što treba da uradi jeste da sedne u gomilu prašine. I možda zbog toga što je tugovao i osjećao se jako loše, ili pak je mislio zbog da ima gubu ili neku bolest koja je prenosiva, pa je onda morao da bude u prašini, u svakom slučaju Jov je želeo da se samo izoluje. 2.9 kaže, tada mu njegova žena reče, zar si još postojan u svojoj dobroti, prokuni Boga pa umri. Mislim, namjerno sam stavio gospođu Jov to tu, zato što mislim da trebamo da kažemo par rečenica o gospođi Jov. Ono što znam jeste da je ona često optuživana i napadana. Ali hoću samo da vam skrenem pažnju na to da je i ona izgubila sve. Ona je izgubila svoju decu, ona je izgubila svo moguće imanje i tu je pored čoveka od koga zavisi i od koga zavisi njena sigurnost, a ona vidi da će onda umre. Sve čemu ima da se nada je ništa. Tako da, ono što ona zapravo kaže jeste ono što Jov misli u ovom trenutku. Jov ne kune Boga, ali kaže, zar da od Boga primimo samo dobro? Ovo vam je u 2.10. A da ne primimo zlo. U svemu tome Jov nije sagrešio svojim usnama. Ne znam da li primećujete, Jov se bori da razume Boga. Jer je moguće, čekaj, od Boga dolazi dobro,
ali moguće da i zlo dolazi od Boga. Da li je Bog zaista dobar ili ovo što se dešava kaže nešto sasvim drugačije? Jov se bori. I ako ste primetili kraj, kad ga uporedite ovog 10. stiha sa prvim poglavljem, 22. stihom, vidjet ćete razliku. Tekst kaže, Jov nije sagrešio svojim usnama, a pre toga, nakon prvog naleta nevolja, kaže, u ovome Jov nije sagrešio. Nešto se dešava u njegovom srcu. Nije sagrešio usnama, ali njegovo srce se boji. U 11. stihu, opet u donjoj pozornici, kaže nam se da su njegovi prijatelji čuli za sve ono što mu se dešava. I mislim da ovo najveća ironija ove knjige, zato što Jov je bio poznat po bogatstvu, po napretku, po blagostanju koje je primio, a odjednom je sad u celom svijetu izgleda poznat i po tragediji kroz koju prolazi. Ali kako se saznalo, ne znam, ali tako je to u zemlji Uz. Prijatelji saosećaju sa njime, to je ono što saznajemo, i morate da znate da glagol koji se koristi da pokaže kako su oni saosećali sa svojim prijateljem je jako zanimljivo u jevrejskom jeziku. Ono označava osobu koja se njiše, koja se klati napred i nazad i pomera glavu isto vreme. To ste imali prilike, siguran sam da vidite kad neko prođe kroz neki težak, traumatičan trenutak, pa se trese. Okay? Ili kada mama, kad dete plače, uzme bebu i onda počne da je ljulja da bi mogla da je smiri. To je ono što su oni radili kada su se pojavili. Njihova ljubav je tako velika, ali ono što vide jeste da je bol toliko intenzivan. Da sve što su uradili je šta? Došli su i seli pored njega. Seli pored njega u prašinu. Kada su ugledali izdaleka, kaže drugo poglavlje 12. stih, nisu ga odmah prepoznali. I onda su podigli svoj glas i zaplakali. Razrešili su svaki svoj ogrtač, bacili su se u prašinu, u prah i posuli se po glavama. I ovo mi je jako zanimljivo. Uglavnom, kad odete da posetite nekoga, pretpostavljam, jeste da bolestan je, nalazi se u lošoj situaciji, ne briznete u plač kad ga vidite, jel tako? Mislim, ne znam da vas ikad dogodilo da... Uglavnom, ljudi kada dođu kod vas ili hoće da vas ohrabre, prolazite kroz nešto, ne plaču, nego probaju da vas uteše, da pronađu reči. Ali ovi ljudi su samo plakali. I onda su seli pored njega u prašinu. I tekst nam kaže da su sedeli i ćutali koliko? 7 dana. E sad, malo samo da promislim o ovome. Da sedim i da ćutim s nekim, nekima će biti izazov da sedi i da ćute s nekim 1 minut. Okay? Nekima možda 5, 10 minuta, sat vremena. Teško je sedeti pored nekog i ćutati. Mada će neki možda reći, samo mi daj telefon i da vidiš da ne mogu da sedim i da ćutim. Mogu satima, nije problem. Jako je teško sedeti pored nekog i ćutati. 1 dan. 2 dana. A gde je 7 dana? Ono što su prijatelji uradili za njega u ovom trenutku je nešto što je oblikovalo kompletnu istoriju Izraela. Zašto to kažem? Do dan danas u tradiciji Izraela imate nešto što se zove šiva. Prevod znači sedećih 7. Kada bi se desilo da u porodici ili neko od prijatelja prolazi kroz teške trenutke, prijatelji bi došli i proveli 7 dana sedeći i ćuteći. Znate, na šta me ovo podsjeća? Mislim da je ovo toliko lep primjer nečega što Pavle kaže u Novom Zavetu. Plačite sa plačnima. Se sjećate toga u Rimljanima? Plačite sa plačnima. Ono što Pavle ne kaže jeste dajte dobar savjet ljudima koji plaču. Niti kaže ukorite oni koji plaču. Niti kaže, e sad, recite im daj, prestani više da plačeš, nastavi sa životom, život ide dalje. Ne. Pavle, inače je ovo sve ono što mi često radimo, ne? Ono što Pavle kaže jeste samo plačite s plačnima. Zašto? Zato što postoji nešto u ljubavi koja se osjeća. Postoji nešto u ljubavi koja se osjeća. Koja daje snagu da prođete kroz određene trenutke. I onda Bog radi neverovatne stvari kroz tu ljubav koja se osjeća. Imaš li ovakve prijatelje? Da li imaš ovakve prijatelje? Da li si ti ovakav prijatelj? U naj, rekao bih, turbulentnom iskustvu dok sam studirao, imali smo različite mesta, ali 3 osobe sa kojima sam mogao sve da delim. Moj kum sadašnji, Kristijan i Nikola Nuspakić, verovatno znate sve njih, Danilo Zelenkapić. Da prolazite, da oni su često znali da budu samo tu i da sede i da slušaju i to je bilo dovoljno.
Da li imaš ovakve ljude pored sebe? Imaš li kome da odeš? Zato što element zajednice je toliko važan. Kada se stvari menjaju, kada je neizvesno, jedna stabilna konstanta u životu mogu da budu prijatelji, može da bude zajednica sa kojima možete da pričate o kako se reže CD pitanjima u životu koja su mnogo zbiljnija. Interesantno, nakon ovih 7 dana prijatelji Jovović će svašta nešto da kažu zbog čega će da upadnu u nevolju kasno, zna ne? Ali, tišina koju su dali Jovu, mislim da je bila najveći poklon koji su mogli da mu daju. I samo možda, je to bio jedan od razloga zašto je Jov uspeo da se izbori sa svim promenama s koje je prošao. Sa tim strahom, anksioznošću, neizvesnošću. Imaš li takvog prijatelja? Dakle, 7 dana, 7 noći prolazi i onda čekamo da čujemo šta će Jov konačno da kaže. Ono što bi bilo super jeste da Jov kaže Gospod dade, Gospod uze, nek je blagosloveno ime Gospodine, zar ne? I otprilike tu bi se nekako i završila ova knjiga, bila bi mnogo kraća nego što je sad. Ali nakon ovoga Jov otvara svoje usta i ono što saznajemo jeste da počinje da kune dan svog rođenja. Ne bilo dana kad sam se rodio. I postaje toliko kreativan. Za vas koji razmišljate možda o nekim novim profesijama, u 3.8 se spominju ljudi koji kunu dan. Ja ne znam da li je to bila profesija u to doba ili nije, ali evo možda možemo da nađemo nešto kreativno za današnje doba. Oni koji kunu dan. I narednih 28 poglavlja. 28 poglavlja. Jov iz sebe izbacuje svu gorčinu. Sve što ne može da razume. Sva moguća pitanja koje su se stvorila. Sve moguće. I njegova 3 prijatelja ne mogu više to da podnesu. Oni moraju da mu odgovore i onda imamo dijalog i dijalog koji traje iznova i iznova i svodi se na jednu stvar. Na nešto što je nama danas poznato kao mudrost koja je bila prisutna u mudrosnoj literaturi Mesopotamije. Koja je to mudrost? Šta god da vam se dešava, vi ste izazvali to načinom svog života. To je mudrost. Ako napredujete u životu, to znači šta? Uradili ste dobre stvari, sviđate se bogovima koji god da su i ide vam dobro. Ali ako niste uradili, vidite, ova ideja je toliko bila rasprostranjena u to drevno doba, to nisu verovali samo ljudi van Izraela, to je verovao Izrael. I znate šta je još tužnije? Ovo je prisutno i u hrišćanskim krugovima danas. Jer i mi danas uglavnom znamo da povežemo sve dobro što nam se dešava sa time da je Bog prisutan, a kad se stvari okrenu, kad smo anksiozni zbog nečega što se dogodilo ili može da se dogodi, ili kada patimo, to znači šta? Pa mora da sam uradio nešto loše. Nikada nisam čuo da je neko napisao knjigu Gde je Bog kad je sve dobro. Jel ima ta knjiga, ne znam da li neko pročitao. Ili nikada nisam čuo da je neko dobio na lutriji i onda istrčao napolje i počeo da viče zašto Bože? Naravno, bol nije deo Božjeg plana za nas, ali on je tu. I on hoće da ga iskupi, zato kaže da ga neće biti. Ali bol ima jako važnu ulogu. Jer znate, kad je sve dobro, kada sve ide kako treba, kada sam uspešan, kada stvari se dešavaju onako kako ja želim, znate koji osjećaj imam? Moj život je u mojoj kontroli. Ja sam glavni. Ja držim konac u svojim rukama. A kada se svet koji sam znao do skoro sruši, onda učim da zapravo ništa nije pod mojom kontrolom. Zapravo učim da je ono bila iluzija. Neko je nekada rekao da najveća razlika između mene i Boga je ta što Bog nikada ne misli da sam ja. Bol mi kaže da nisam Bog. Bol uništava iluziju da ja kontrolišem svoj život. Ili da ti kontrolišem svoj život. Ako si ikad pročitao celu knjigu, nećemo čitati celu knjigu, ne se brinete, ali siguran sam da se slažete sa mnom da je pri sredini malo dosadno. Okay? Nekako se sve ponavlja i okreće. I ono što Jov sve vreme kaže, ma samo kad bi se pojavio, ma samo dođi na crtu da se nas dvojica razračunamo, naravno to kaže Bogu, dođi da izađemo na sud i u jednom trenutku, u 38. poglavlju, Jov dobija ono što je tražio. Tada Bog iz vihora reče Jovu. Sad ne znam kako je to izgledalo da izoluje, Bog nešto govori. Ali, ako hoćete, čitamo par ovih tekstova zajedno, ovo je tako zanimljivo. Dakle, Jov, 38. poglavlje,
od 2 do 7. Ko to zamračuje zamisli Božje rečima bez znanja? Podvi rubove haljine svoje kao čovek, ja ću te pitati, a ti mi kaži. Gde si bio kada sam zemlju utemenio? Reci mi ako to razumeš. Znaš li ko je odredio mere njene i ko je nad njom merno uže rastegao? Na čemu su uglavljena postolja njena i koji je kamen ugaoni položio? Reci mi ako znaš. I ono što vam primetim, ne znam da li vi, ali kad čitate ove tekstove, jeste da Bog ni u jednom trenutku ne odgovara ništa, ni na jedno pitanje koje je postavio, ni na jedno jedino. Ono što je zanimljivo jeste da ovakav scenario je za nas. Mi, i autor je to namjerno hteo, možemo da posmatramo sve ovo što se dešava, ali Jov je dole, ljudi. I zato je ovo priča za sve nas. Jov je dole, on ne zna šta se dešava gore i Bog ni u jednom trenutku ne odlučuje da mu kaže šta je to što je bilo gore. Ni u jednom trenutku. Kada čitam ova pitanja, meni deluje kao da Bog Jovu kaže, izvini, ali ti si mali. Žao mi je, ali mali si. Ne možeš da razumeš određene stvari. I s jedne strane, mislim da to jeste bila poruka, ali samo delimično. Poruka delimično je bila da Jov ima ograničene sposobnosti da razume ono što se dešava oko njega i da njegova perspektiva, odakle posmatra stvari, je drugačija. Da ne može da vidi dovoljno. Ali to nije sve. Kažem samo delimično. U Starom Zavetu ono što trebate da znate jeste da pitanja koje Bog postavlja često ukazuju na to kakva je Bog osoba. Sećate se, primarna tema u knjizi o Jovu jeste kakav je Bog, kakav je njegov karakter. I zato ono što treba da uradimo jeste da pratimo tog pitanja, i to ćemo sad uraditi, da bismo mogli da razumemo kakav je taj Bog i šta se zapravo ovde dešava. Od 38. poglavlja, od 25. do 27. stiha kaže: ko usmerava pljuskove kišne i ko put određuje olujnom oblaku sa grmljavinom? Da bi kiša padala na zemlju gde nema čoveka, na pustoš u kojoj nema čoveka zemaljskog, da napoji pusta i razorena mesta, da učini da trava nikne. Zašto Bog ovo pita? Palestina je bila pustinska zemlja. Žedna kiše. I zato u Izraelu je voda bila jako cenjena, značajna. Nju niste prolevali, niste bacali, nju ste štedili, vodili računa, šta radite sa njome. A onda Bog njemu kaže i pita ga i zapravo kao da želi da postavi Jov pitanje, pa zašto Bože to radiš, zašto prosipaš vodu koja je nama toliko dragocena tamo gde nema nikakvog smisla da bude vode. Kao da Bog kroz ovo pitanje kaže, zato što sam dobar. Zato što sam dobar bez ikakvog razloga. Ne proporcionalno velikodušan. Bog neograničene dobrote. Onaj koji voli da daje, čak i kada je to vama nerazumno, onaj koji voli da čuva. I vi ćete vidjeti kako idu pitanja dalje i dalje, ono što Bog zapravo radi jeste da kroz ta pitanja iznova pokazuje Jovu i svima nama da je tvorac neko ko uživa u svemu što je stvorio, koji služi, brine se za sve, čak i za životinje koje nemaju nikakvu svrhu, nemaju nikakvu namenu, ne moraju tu ni da budu. Nisu strateški bitne ni za koga, ali su bitne za njega. I zato on ide dalje u 39. poglavlju, govori o Noju. Sećate se toga. Noj, smešna ptica, brzo maše krilima i misli da će negde da ga ponesu, neće nigde. I ne samo da je smešna, nije tako ni pametna. Zašto? Pa polaže jaja, ne znam ni gde ih je položila, ne znam šta radi sa svojim pilićima. Ali kada trči, smeje se konju i konjeniku. Sećate se ptice, trkačice i kojota? Okay. Kada trči, kao da Bog hoće da kaže, vama ona ne znači ništa, možda je glupa, za mene ja uživam u njenoj brzini. Ili u 40.15 kaže, stvorio sam, Karadžić kaže, slona. Behamot, mislim da ta reč nikome nije poznata šta je značila, ali većina se slažu da je možda bio hipopotamus, da je bio nilski konj. I onda ljudi kažu, vi, Bog kaže ljudima, vi mislite da nilski konj je zver iz pakla, iz čudovište koje treba monstrum, koje treba uništiti, koje ne znači ništa, nikome.
A znači šta Bog kaže? Ja vama, ovo je najbolje od svega što sam stvorio. Kad sam njega stvarao, najbolje sam stvorio što sam mogao da stvorim. I onda Bog nastavlja dalje, govori o divljem bivolu, koga niko nikad neće da upregne da ore. Ili pak o divljem magarcu, koji nikad neće biti pripitomljen. I o planinskim kozama, koje niko nikad neće zapravo videti gde one okoze svoje male. I Leviatan, sad, da li je krokodil bio, neki smatraju, svejedno, koji je toliko specifičan, toliko drugačiji, nema ništa slično njemu. Kao da Bog kaže, ja stvaram, brinem se, uživam u životinjama koje ne služe ničemu. Zašto ja to radim? Zato što volim ovaj svet. Volim. Zato što je Bog dobar bez preračuna, nekontrolisano velikodušan, zato što kada voli, voli nelogično duboko, zato što brine i čuva bez nekog posebnog razloga. Zašto? Pa samo zato što je to deo njegove prirode, to je on. I dok Jov ovo sluša, Jov tačno shvata ko je Bog. Jov nikada nije saznao ono što se dešavalo na gornjoj pozornici. Nikada. Nikada nije saznao za taj razgovor koji je bio gore. Zato što je Jovova priča, tvoja i moja priča. Na ovoj zemlji mi živimo na donjoj pozornici u kojoj se dešavaju turbulentne stvari, promjene koje izazivaju strah, neizvesnost i bol i ne znamo zašto. Ali znate šta je Jov saznao? Saznao je nešto mnogo značajnije, mnogo važnije. Otkrio je kakav je Bog. Da Bog voli mnogo više nego što je on mogao da zamisli. Mnogo više. I zato Jov kaže, sjeća se kraja, 42.5. Do sada sam čuo nešto za tebe, znao sam nešto intelektualno, ali sad moje oko te vidi. Sad znam ko si. Sad sam te razumeo malo više. Zato što u jednom trenutku Bog odlučuje da dođe sa te gornje pozornice. Odlučuje da se pojavi ovde na zemlji. Kao da ovo malo uvetira uvod ono što će biti jednoga dana kada Bog bude odlučio da u ličnosti Isusa Hrista se spusti ovde na zemlju. Kada odluči da dođe i da sedne pored tebe i pored mene u prašinu. I ako prolaziš neke stvari, pitaš se gde je, samo pogledaj pored, tu je. Tu je u prašini. I onda na kraju čitamo nešto vezano za Jovo događaj. Jovov život koji je tako zanimljivo. Nakon nevolja, sećate se, Bog kaže, nadomestio mu je sve duplo i decu. I onda kad čitam taj tekst, to mi toliko bude čudno, zato što malo je bez veze da nadomestiš decu. Mislim, kako je to moguće izvodljivo, nisam siguran. Ali postoji nešto u tom tekstu o 42. poglavlju što ne bismo inače primetili mi, ali je čitalac u prvom veku jako dobro znao da primeti. Hodite sa mnom u 42. poglavlje. Čitamo 12 do 15. Gospod je blagoslovio naredne godine Jovovog života više nego pređašnje, pa je on imao 14.000 ovaca, 6.000 kamenja, 1.000 jarmova goveda i 1.000 magaraca. Dobio je 7 sinova i 3 ćeri. Prvo je dao ime Jemima, drugo je dao ime Kesija, a treće je dao ime Kerena Puha. Po svoj zemlji nije bilo lepih devojaka kao što su bile one, i njihov otac im je dao nasledstvo među njihovom braćom. E sad, koji su to detalji koje mi ne bismo primetili kada čitamo ovaj tekst? Prvo, ono što se nikada nije dešavalo u genealogijama, u rodoslovima, u jevrejskom narodu, jeste da imate imena ženske dece. Ovde ih imate. Razlog, pa imena su bila jako važna, ona su bila vrlo važna za narativ. Ona su nosila određeno značenje. Da li je to bila neka teološka istina, neka karakteristika te osobe, ili pak nešto što su se roditelji nadali da će biti u toj osobi. Ovde su ženska deca i njihova imena su veoma čudna. Okay? Zato što Jemima je jevrejska reč za goluba ili za pticu iz senke. Za jednu sivu pticu koju su oni jako voleli. Druga je Kesija. Kesija je zapravo cimet. Cimet. Dragoceni, skupoceni začin. Cimet. Mislim, ne znam da li volite, ja jako, inače ne volim čajeve, ali čaj od jabuki i cimeta, fenomenalna stvar.
Ili svake petka, ili par puta toku sedmice, osetim miris cimeta, jer Gabriela uvek u novu kesu u sisivaču stavi malo cimeta. Probajte, to je fenomenalna stvar, cijela kuća miriše. Cimet. Ili kerena puha, ovo je najčudniji od svih. Kerena puha zapravo znači senka za oči. E sad ja, znate, da kad bi odlučio kao otac da dam ćerki ime i da je zovem Revlon ili ne znam, Balea. Znači, to je to. Sva ova imena su ekstravagantna imena i govore o lepoti. Nemaju nikakvo posebno značenje, nego govore o lepoti. I ne samo to, nego pisac beleži da je Jov uradio još jednu stvar koja se nije nikada radila u to doba. Dao je nasledstvo kćerkama. Ovo nije bilo strateški pametno. Ne. Zato što znate, ako date ćerki, gde će to otići? To neće ostati kod vas. Najbolje dati sinovima, jer sinovi, pa oni će voditi sutradan računa vama i sve će ostati u vašoj porodici. Ako date ćerki, to će otići u neku drugu porodicu. Pisac želi da nam kaže da je Jov postao neverovatno dobar, nezaustavljivo velikodušan i da je počeo da voli jako, da je to nelogično. I da daje kada nema posebnog razloga za to. Jer vas zvuče ovo poznato? Vas podsjeća na nekoga iz cijelove priče? U središtu svemira je Bog koji je dobar. Neko ko je siguran. Neko ko je postojan. Kada se sve oko mene menja, kada je sve loše i crno i hladno i toliko neizvesno da osjećam uznemirenost i strah, on je postojan. U budućnosti biće i drugih kako se reže CD pitanja, i to verovatno mnogo ozbiljnijih nego što su kako se popravlja motor sa unutrašnjim sagorevanjem ili kuva sarma, govorimo o budućnosti, ili pak kako je bilo piti vodu iz plastičnih čaša. Biće neka mnogo ozbiljnija pitanja. Realnost se menja, a ponekad je promjena tako bolna da proizvodi veliki gubitak svega što voliš i što ti pruža sigurnost. Mi svi živimo u zemlji uz. Svako će doživjeti bolan sudar sa realnošću. Neki među nama, rekao sam već sada, duboko povređeni. Zašto? Nemam pojma. Koliko dugo? Koliko će trajati? Ne znam. Ali ono što znam jeste da pored tebe hoda i držite za ruku veliki, moćni Bog koji je dobar i koji je postojan. Amin.